Dann kannst du bitte den Schmied in Mr. Reed. Deutsch nehmen. Hi. Udiukchu. Udiukchu. So teure Kapi, Bruder. Ist teuer. So ist nicht so teure Kapi. Hi, Hemdu, wie man fährt schon mit der Episode. Da haben wir Vrata. Trema mi Grinki. Ja, bitte. Interpretum. Zašto kiša? Sve. Gdje je Mr. Meat? Ali vidiš to je ograda. Aha, aha. Aha, aha. Možeš, možeš. Možeš li? Vid ne može proći. Vid ne može i kretati. Ama daj! Ma koji je ovo buzlo pomoćnika Mr. Meata? Ima pal dan, ima ne bro, ima ne pal dan, šta je ovo? Majko ti to je. Sam šta je? Gdje? Vaaaaa! Oh my god, ne, ne, Mr. Meat! Mr. Meat, ne! Ne smije me dotaknut. Ne! Zatvor. Gdje? My god, unutra je baš to Mr. Meat, tamo nam uđu kuću, ali kako? Kako? Okej, fokus. Gdje? Oh my god, jedna ga! Raaaan! Okej, aha, jedna česta, jedna česta. Šta je to? Čekić, dobro, čekić. Čekić, čekić, čekić. Okej, treba mi to da sudim čest. Oh my god, jedna ga, šta je ovo, šta je ovo? Hammer! Ne! Ne, ne, Mr. Meat, moj uzeti hammer. Ovo je kod, ovo je kod, ovo je kod. Za čest, za čest, biž, biž, Mr. Meat. Biž, biž. Bježi, bježi. Šta je? He? Zagradi se te. Šta je? A, ovo je za, ovo je kod. Šta je, Mr. Meat? Mr. Meat. Što? Aha, makasice. Dobro, tong. Može, još ovo, ne. Znači, još smo... Kako je ovo svinja? Kako je ovo svinja? Šta je ovo? Kako je ovo svinja? Wow, Mr. Meat, a ti dobre bašte! Ja, imaš dobru baštu, Mr. Meat. A vidi kolika me je kućetina, brate, mi nikad neću ništa stići. Vidjet. Ja, Mr. Meat, a ću... Biš glupa svinja. Še. Še. I ti me nerviraš i svinja. A ne, ne. No my god, oči peke, pusta mir. Ne, ne Mr. Meat. Ne, ne. Ne Mr. Meat. Ne. Ha? Še. Še. Ame gada, neki te ne prava, za ovdje ću biti komik žan. Šta je ovo, kod dube, hajde. Moj, ja sam pro. Ame gada. Našao sam redki i ljepotice moja. Ključ za farmu. What? Šta je to? Možda, možda Mr. Meat ima novu farmu, ali nisam siguran da li da izađe Mr. Meat, je to. Ali ga čujem ga. Kupi Mr. Meat, dobro je jedno tablo. Aha, čest. Čest, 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 čest. Oh my god! Zelni key, to mi treba, to mi treba, to mi treba, to mi treba. Ono sada. Gdje? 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 Oh my god, nega skači. Vaaa, vaaa, da još imam svoje. Mislim da sam sve potražio i da sve imam. Za tortu više. Šta ti je? Okej. Izrežu. God. Ključ od farmi. What the fuck?
Ključ od farme, šta? Šta od farme? A, čest. Ključ farme, evo ga. Evo ga, ključ farme, dobro. Ajde se otvrti. Mislim, nije uđe. Šta često? Plavi ključ, imamo sad baš sve. Evo ti, ovo su mi stvari koje mi ne trebaju. Sve stvari koje mi trebaju. Ti mi, ne trebaš. Okej, okay, ma brzo ćemo mi prijeći, Mr. Mita. No, da, okej, okay. Moram naći drugi, fuck! Ček, dobro, kod nam više ne treba. Kod nam više ne treba. Sustavno. Kod nam više ne treba. Sad nam trebaju samo ove stvari. Gdje si ga? Evo ti. Pa ti tu kopaj, Mr. Meat. Mene pusti na miru. Čubreno. Šta imaš unutra? Ništa nemaš. Kako si neposlušan. Ovaj ključ. Za ova vrata. Možda će mi još to treba, ne znam. Nikad ne znaš. Kijet. To otključaj. Sad moramo naći još jedan onaj fuse. Gdje da nađem? Gdje je ono? Evo ga ovdje. Evo ga, sve sam riješio. Okej, gdje moramo vidjeti Mr. Meat? Eto, posjetio sam Mr. Meata. Pa da priđemo ovo. Hajde. Šta je ovo? Trebaju mi sve stvari koje imam. Koje sam dobio. Koje sam našao. Treba mi ovo. Dobro. Okej. Hajde. Zatvori. Okej, okay, hajde, uđi u sobu, glupu, ne. Evo ti ključ za, ne znam nije šta je. Evo ti green key, ključ za baštu, Evo ti padlock key, Evo ti master key, Evo ti... Hvala mi još jedna stvar. Ma koja stvar? Samo da nije ta. Zezaj me, ova mi treba, pa ovo sam dobio od pauka. A možda je ovo potrebno za kraj. Zavimo. Ne, pokupit, putale. Moram... On mene počne malo neći nervirat, sad će noć malo požurit. Što tu radiš? Piši, čestitam, podigli ste kletvu oko Mr. Meata. Podigao sam kletvu. Sad je Mr. Meatova kuća okleta. Je. I to je to za nas. The end. Ovo zbacite, subscribe-ite se na kanal. Tuda, čao.